U autoperionici Maris veoma brzo i lako na jednom mestu možete obaviti kompletno pranje automobila. Usluge koje nudi ova perionica, pranje, voskiranje, ispiranje i usisavanje automobila, sasvim lako mogu obaviti svi korišćenjem žetona i aparata za samostalno korišćenje. Pored svih pogodnosti, ova perionica nudi povoljno dubinsko pranje. Nalazimo se ispred aparata za dubinsko pranje sedišta. Ono funkcioniše po principu žetona kao i sve ostalo. Žeton traje 180 sekundi. I funkcioniše tako što se ubaci žeton, naprska se, na primjer, ako se prednja dva sedišta rade, naprska se vozačevo, pa se pređe na suvozačevo, naprska se ono i onda se vraća na vozačevo i usisava se ta tečnost. I to je u suštini to. Veoma je lako za upotrebu, kao što sam rekao, ubaci se žeton, stisne se ta ručica na lopatici i prska se sedište. Koje cene ovog žetona? 100 dinara kao i svaki žeton. Ova autoperionica jedina u gradu ima aplikaciju na kojoj vaši korisnici mogu da kupe žetone. Da li možete da nam opišete kako ona funkcioniš? Tako je, imamo aplikaciju koja je trenutno, imamo akciju sa Mastercardom. I za kupovinu dva žetona dobija se 3, 4 se dobija 6 i za 6 žetona se dobija 9. Aplikacija se može naći na Play Store-u, skinuti i to je to. Da li žetoni imaju rok trajanja i koliki je? Lokalni žeton kupljen na perionici traje godinu dana na aplikaciji. I šta je još važno da istaknemo za ovu aplikaciju? Važno je da istaknemo to da je 10% duže vreme na svim uređajima putem aplikacije. Perionica se nalazi u ulici Pere Dobrinovića bez broja, u blizini nekoliko naselja, te je rado posećena. Koliko često posećujete ovu autoperionicu? Pa, dva put nedeljno, otprilike. Da li ste zadovoljni uslugom? Jesam. Zašto baš ova? Zato što mi je najbliža i kad nema gužve u prolazu. Kad prođem, vidim, nema nikog, stanem, osvežim auto, vrućine su velike. Vrućine ovog leta možete ublažiti i u obližnjoj perionici. Pored čistog automobila, voda će sigurno osvežavajuće delovati i na vas.